Kao što smo obećali i najavljivali od samog jutra, u nastavku pričamo o jednoj vrlo lepoj temi. Naime, eto, došao je taj trenutak da i svečano i zvanično bude otvoren gradski park za sve naše sugrađane, za sve Vranjance i sve Vranjanke, mada smo svi onako već imali priliku da prođemo gradskim parkom i da se uverimo zaista u njegovu lepotu nakon rekonstrukcije, a o svemu tome i o svečanom otvaranju, o komunalnom programu za ovu godinu, o radovima završnim u ulici Bore Stankovića i o mnogim drugim temama ovoga jutra razgovaramo sa gradonačelnikom Vranja, doktorom Slobodanom Milenkovićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas naši. Evo, naši sugrađani već mogu u kadrovima iza nas i da vide kako izgleda gradski park. Vidjet će malo kasnije i noćne kadrove, s obzirom da je već sve postavljeno. Da, juče je puštena noćna rasveta prvi put onako u celosti. Ako ste naravno, mi smo te fotografije sa gradskog sajta preuzeli, tako da ćemo biti u prilici malo kasnije da vidimo te fotografije. Pa evo, došao je taj trenutak, je li tako? Upravo tako, znači sutra u 13 časova biće svečano otvaranje, pre toga imaću prijem za ministarku Tatjanu Matić u svom kabinetu i nakon toga ćemo doći u gradski park gde će biti svečano otvaranje, priprema se jedan prigodan program za situaciju kakva jeste što se tiče epidemije, tako da na svečani način obeležimo završetak rekonstrukcije gradskog parka po ova dva ugovora koje smo imali do sada, obzirom, kao što sam više puta najavljivao do sada, da je po tom projektu i predviđena izgradnja ogradnog zida kroz celim obimom, dakle, parka. Međutim, to u ovoj fazi nije predviđeno, to ćemo ostaviti za neku narednu fazu. Sada ćemo staviti i stavljena je već i posađena živa ograda sa tuama koje su između njih, tako da zaista smatram da je park prelep. Juče sam prošao, sinoć kada je puštena, dakle, noćna rasveta, zaista to prelepo izgleda i ja sam slobodan da kažem da će Vranjanci imati čime da se ponose. Pomenuli ste da dolazi ministarka trgovine, turizma i telekomunikacije, dakle ona će zajedno sa vama svečano otvoriti gradski park, a znamo da je ovo ministarstvo već i uložilo dosta, je li tako, u samu rekonstrukciju parka? Jeste, dosada je po ova dva ugovora 96 miliona, znači mi smo podelili izgradnju gradskog parka na dve faze. Prva faza je podeljena na prvu A i prvu B, obzirom da smo imali dve javne nabavke po dva ugovora. Ukupno je, znači, potpisani su ugovori na 96 miliona, dakle, kroz javnu nabavku je smanjena ta vrednost koliko je projektom predviđena, procenjena vrednost od 120 miliona dinara. I sada 40 miliona je učestvovalo ministarstvo trgovine, dakle Vlada Republike Srbije, ostatak je grad Vranje. Ovo je iznos sa PDV-om, dakle sa tim iznosom zaista sada imamo jedan prelepo uređen park koji zaista prelepo izgleda. Danas će biti puštena i fontana, juče je bilo punjenje, noćna rasveta takođe se pusta sada redovno, danas se kreće sa uklanjanjem građevinske ograde i normalna stvar, već od večeras mogu naši sugrađani da gledaju lepote našeg parka. Dakle, 96 miliona je ukupna vrednost radova, je li tako? Da, po ova dva ugovora. Pomenuli ste ogradni zid, da li se tu već pregovara, da li su negde sredstva? Pa između ostalo, kada bude došla sutra ministarka, mi ćemo pre svega, pre svečanog otvaranja, imati prijem kod mene u kabinetu i onda ćemo da isto potegnemo tu temu i da predučimo da je ostalo za završetka potpunog po projektu parka i završetak ogradnog zida po obodu, dakle, parka. Takođe ćemo pokrenuti još mnoge druge teme što se tiče razvoja turizma u gradu i pre svega turističke infrastrukture. Moram da se vratim malo unazad, a to je proleće 2019. godine kada sam sa svojim saradnicima odlazio i bio u kabinet tadašnjeg ministra turizma Rasima Ljajića i mi smo otišli sa jednim gotovim projektima sa izdatim građevinskim dozvolama
i tu nam je pre svega bio akcenat da uredimo Baba Zlatinu ulicu i kuću, Pribojčićevu kuću, da završimo tu jednu celinu u donjem delu grada, u centralnom delu dakle grada, a potom da rešavamo i Haremluk i Hamam i Beli most i ostalo. Međutim, kada sam na kraju tog razgovora pokazao da imamo i građevinsku dozvolu i projekat za rekonstrukciju parka, ministar Ljajić tada je rekao, ovo je dobra stvar u smislu razvoja turizma i to ćemo da podržimo. I eto, zaista je bio u pravu. Sada vidimo da efekat tog ulaganja i te zajedničke saradnje je zaista impozantan i zaista smatram da su parkovi ogledalo jednog grada i vidimo sada ovde i muzički paviljon. To je jedan novi detalj u gradskom parku koji je, kao što znaju naši sugrađani, rađen po motivima parka iz 1938. godine. Ima tu dosta još novih sadržaja, 33% je pod stazama, ostalo je sve zelenilo, na površini blizu od 20.000 metara kvadratnih, tačnije 19.956 metara kvadratnih. Tako da imamo tu dakle i dečje igralište koje je zadržano, letnji amfiteatar koji je takođe bio i ranije, nešto novo jeste taj šahovski kutak koji će nadam se da koriste naši penzioneri, muzički paviljon i fontana. Tu imamo takođe i tri česme, jedna je pored dečijeg igrališta, druga je na starom mestu gde je i ranije bila, samo što je sada u baroknom stilu i zaista lepo izgleda sa sve četiri strane su prisutne česme i dole na samom ulazu u gradski park. Kažem vam dakle da sada polako i pored svega i pored svih nedaća koje smo imali i svih onih sumnjičavih priča da će biti i seče stabala i da će biti uništen park. To sam da kažem, bilo je svakakvih priča. Od samog početka, kako se najavila rekonstrukcija, odmah su krenule priče. Biće posučeno drveće, pa neće biti završeno. Bila su osporavanja svake vrste, ali znate kako, dok ne krenete da rešavate neke od stvari, vi ne možete da vidite šta će na kraju da ispadne. Međutim, mi smo se hrabro uhvatili u koštac sa svim tim izazovima. Sigurno je ovakav park kakav jeste sada mnogo, mnogo lepši nego kakav je bio. Zaista ono što je ličilo, nije ličilo na park gde su bile polomljene klupe, staze devastirane od neravne i jednostavno nije bilo ni bezbedno. Ove kante su bile probušene sa probušenim dnom, dakle zaista je bilo katastrofalno jedno stanje i on je zahtevao hitnu rekonstrukciju. To smo učinili, krenuli hrabro u taj potez. Ja iskreno moram da vam kažem da nisam očekivao takva osporavanja. Mislio sam da je svima dozlogrdilo da gledaju onaj park i sećate se one kućice, one famozne u parku od kartona. To nikome nije smetalo kada se to gradilo bez ikakve građevinske dozvole, a smetala im ova lepota. Zaista nisam shvatao u početku zbog čega sve to, ali dobro, mi smo bili uporni, strpljivi i normalno uz pomoć i podršku Vlade Republike Srbije i ministarstva završili smo ovaj projekat, ovu fazu ovog projekta. Da, to je, čini se, nekako u našem mentalitetu, eto, da uvek budemo malo onako sumnjičavi, ali verujem da sada tih sumnji više zaista nema, jer svi mogu da vide. Ovo je nešto što se vidi, nije prazna priča što kažu ljudi, nego eto, svi koji žele mogu da ode i da vide, da odu i da vide šta je zapravo urađeno. Dakle, od instalacija do mobilijara, kompletna rekonstrukcija video nadzor. Znači, podzemnih svih instalacija, hidrotehničkih instalacija, to su ozbiljne instalacije, naročito što se tiče fontane, i mašinske i hidro i elektroinstalacije, dakle izuzetan zahvat u građevinskom smislu i na kraju imamo rezultat ovo što sada možemo da vidimo. Da li ste vi zadovoljni? Rekli ste jesam, da ste obišli? Jesam, bio sam iskreno nekako ajde da kažem, dozirano sumnjičav oko toga kako će na kraju sve ispasti, obzirom na sva ta osporavanja koja su bila. Međutim, pre 10 dana kada sam sa svojim saradnicima obišao park, kada su se već, posle Uskrsa, kada sam
su trebale neke stvari da se preseku i da se definitivno odluči šta i kako. Kada sam obišao park i kada sam vidio da je počelo ono zelenilo, da se vidi nova trava da raste, zaista sam bio i ja lično zadovoljan, koji sam inače perfekcionista u svakom pogledu. A i vidimo da zaista uživaju i naši najmlađi i pre svečanog i zvaničnog otvaranja parka koje smo evo sada već najavili za sutra. Naši sugrađani su već ušli u park, već se mladi okupljaju, deca voze rolere, tako da mislim da je to taj onaj osnovni cilj da zaista svi uživamo u ovaj... Da, samo ono što još i treba i da čuvamo taj park, zaista tako smatram da... Ovo moramo da očuvamo, da pokažemo da smo sve zaista odgovorni prema nečemu što je zajedničko i opšte dobro i da u narednom periodu pokažemo da ipak znamo da čuvamo ono što je, ono što je dosta uloženo. Smatram da će naši Vrnjanci da što više da dođu u park i da će zaista biti turistička atrakcija. Juče mi je bio poslovni partner iz Šapca. Imali smo neke razgovore drugim povodom i onda sam ga proveo kroz park i on meni rekao zaista da mogu Vrnjanci, a i ja lično da se ponosim kako izgleda park. Da, svi možemo da budemo ponosni na to zaista i ja nisam baš bila u prilici da to sve prođem, ali sam i sada videla u ovim kadrovima i onim malo starijim i ovim najnovijim, a vidjet će naši sugrađani i sutra, eto ja moram da kažem, direktan prenos svečanog otvaranja gradskog parka u 13 sati, direktan prenos ovde na kanalu Radio Televizije Vranje. Ja ću biti vaš domaćin u studiju, a koleginica Lolica Popović uključit će se sa lica mesta, tako da ćete moći da vidite, ako eto već niste u samom parku ili u gradu, moći ćete putem našeg kanala da pratite taj živi prenos. Rekli ste da ćete sa Tatjanom Matić, ministarkom, razgovarati o nekoj budućoj saradnji u njenom domenu. Sutra ćemo da iskoristimo priliku da upoznamo ministarku sa projektom koji već uveliko radimo i gde je definisan projektni zadatak, a to je dakle Borin grad koji će biti na lokaciji bazena Delfin, dakle u naselju Tulbe, i taj urbanistički projekat ide na to rešenje, se privodi kraju, mi ćemo to predstaviti i zaista smatram da taj prostor trebamo na taj način da uredimo, da bude jedna nova turistička atrakcija. Pored toga predstavit ćemo sve ono što imamo gotovo od projekata, kao što sam malo pre rekao, mi imamo projekat uređenja Baba Zlatine ulice, Pribičićeve kuće i pokušat ćemo da nađemo konačno rešenje za izradu projektno-tehničke dokumentacije za Hamam, a takođe i za Beli most. Na taj način ćemo da predstavimo sve potencijale koje grad Vranje ima što se tiče tog nasleđa i u promociji i promovisanju turističke ponude, da bismo jednostavno razvili taj turizam i veći broj turista koji dolaze u naš grad. Zaista imamo čime da se pohvalimo i da ponudimo, samo nam treba ta podrška koju već imamo od strane ministarstva i nadam se da ćemo sutra naći neki zajednički jezik oko zajedničkog investiranja u neki od ovih projekata koje sam nabrojao. Pozivi ministarstva su otvoreni, tako da ćemo sutra definisati tačno šta ćemo i kako ćemo i na koji projekat aplicirati da bismo dobili sredstva. Mi, kao što znate, sada već uveliko pripremamo rebalans budžeta, tako da ćemo i mi da opredelimo u našem budžetu određena sredstva da zajedno učestvujemo sa ministarstvom. To je to što se tiče turističke ponude i što ja zaista smatram sutra kao temu koju ću da otvorim zajedno sa ministarkom. Ta podrška zaista nije izostala, vidimo, mi smo imali pre neki dan priču i iz Narodnog muzeja, tu uveliko teku radovi, takođe država dosta pomogla za tek od muziku će Bore Stankovića i na mnogim drugim lokacijama. Da, uveliko se radi stalna postavka u muzeju, Narodnom muzeju, vrednost investicije 24 miliona preko Ministarstva kulture i eto, vidite koliko imamo podršku i pomoć od strane Vlade Republike Srbije preko svojih ministarstava, ali da biste otišli na razgovore i pregovore i da znate šta tražite, vi morate da budete pripremljeni, a upravo ta priprema odnosi se na izradu projektno-tehničke dokumentacije, da zaista ono što tražite imate u potpunosti, da jednostavno ne gubite vreme oko svega toga. I kada to imate, vrata svih ministarstva su otvorena.
Još jedna priča koja je zaista izazvala buru javnosti jeste famozna ulica, da tako kažem, mislim, Bore Stankovića. Pa i jeste, tu je bilo različitih priča, a evo od ponedjeljka smo već došli do završne faze radova, ali tako? Pa jeste, ako uporedite, otprilike na jesen 2019. godine, ja mislim da su krenuli radovi u Gradskom parku i u ulici Bore Stanković. Ali imali smo 2020. godinu koju sada nekako svi polako zaboravljamo, i šta nam se sve dešavalo u 2020. godini, da smo imali dva i po meseca skoro vanredno stanje i da se uopšte nije radilo, da smo imali, nažalost, što se tako gradskog parka tiče, i smrtni slučaj od gde je sam vlasnik firme koja izvodi radove preminuo od korone. Imali smo mnoge radnike koji su bili u izolaciji, nebrojeno problema što se tiče same korone, ali takođe i problema ako govorimo o ulici Bore Stanković i na samom gradilištu. Ja samo moram da pomenem da je to zaista izuzetno zahtevan projekat, jer pored mosta koji se potpunosti rekonstruiše, mi to smo imali potpuno zamenu svih hidrotehničkih podzemnih instalacija koji su magistralnog karaktera, koji povezuju i od kojeg zavisi ceo grad, i što se tiče vodovodne i što se tiče kanalizacione mreže. Takođe smo uveli LED rasvetu, ali moramo da napomenemo i to da blokadom te ulice mi smo morali da održimo funkcionisanje i očuvamo funkcionisanje i hitne pomoći i doma zdravlja, i tu nikakvih jednostavno nije smelo da bude nikakvih grešaka. Pored svih tih problema i smanjenih prihoda u budžet grada i sve ostalo što je pratilo, mi ipak privodimo kraju ulicu Bore Stankovića. Ne možemo, znate, ja zaista smatram da je ulica Bore Stanković razvojni projekat našeg grada, jer tu će sada da se otvore mnogi lokali. Mnogo ljudi će tu da se zaposli. Bukvalno pravim paralelu sa tržnim centrom, ovim novim tržnim centrom. Skoro isti broj radnika će biti upošljeno u toj ulici kao i u samom tržnom centru. Da ne govorimo što će težište dešavanja da se izmesti iz centra grada malo ka periferiji, a to nam je i cilj. Tako da, eto, definitivno od ponedjeljka kreće završni sloj asfalta, i ono što je vrlo bitno, pre dva dana, to jest u sredu, bili su predstavnici sa kojima zajedno i Ministarstva privrede sa kojima zajedno ovaj projekat realizujemo. Dobijena je saglasnost od strane Instituta za materijale iz Niša da je zrelost betona na mostu adekvatna, kao izbijenost podloge za asfaltiranje oko mosta adekvatna, i oni su dali zeleno svetlo da može da se stavlja taj završni sloj. Dakle, po svim parametrima, po svim kriterijima, ova ulica je urađena kako valja, sa svim dozvolama, i kompletna je završena rekonstrukcija svih, ono što je za mene najbitnije, podzemno-tehničkih instalacija. Kada smo sve te parametre dobili i sva ta zelena svetla, ajde tako da kažem, krećemo u asfaltiranje završnog sloja, jer moram da vam kažem da već mesec i po dana pod punim kapacitetom, po punim pritiskom, je puštena voda koja povezuje, dakle, fabriku za prečišćavanje pijaće vode sa rezervoarom Sarina. Dakle, pod punim pritiskom, a da ne pokazuje slabosti. Nadam se da neće biti ni nadalje, jer sve ispitivanja su pokazala da su u granicama normale. Tako da i onoga što je projektovano. Tako da sada u ponedjeljak definitivno idemo i sa završnim slojem asfalta, a potom u tehnički prijem i dobijanje upotrebne dozvole za tu našu bitnu i frekventnu saobraćajnicu za koju se svi kažemo da je žila kucavica, i ona to i jeste. Odmah da se nadovežem, da odmah radimo i projekat rekonstrukcije oko spomenika kod crkve i celog tog poteza ispod robne kuće, i u narednom periodu kraja građevinske sezone rekonstruisat ćemo i ceo taj potez sa jednim zaista prelepim projektnim zadatkom, gde će sve biti tu kocka i uređenjem samog prostora oko spomenika sa javnom rasvetom. Možete misliti kakva je situacija kada u epicentru grada, na onom razdelnom ostrovu ispod robne kuće, nije postojala javna rasveta i tu je bio uvek mrak. Mi sada to projektujemo i do kraja građevinske sezone krenut ćemo sa radovima, i smatram da ćemo ove godine to da završimo. Dakle, Vranje dobija
i završava jednu veoma bitnu saobraćajnicu i jedan veoma bitan kapitalni projekat, a to je dakle rekonstrukcija ulice Bore Stankovića, i na osnovu toga kada izađemo iz ova dva kapitalna projekta, dakle gradski park i rekonstrukciju Bore Stankovića, ostaje nam više prostora u budžetu za komunalni program. Tendencija je ovog rukovodstva da što manje sredstava uložemo na tekuće održavanje, što znači krpljenje udarnih rupa, a da idemo što više u potpunu rekonstrukciju i rehabilitaciju ulica. Tako da u narednom periodu, kada se završe sve procedure što se tiče tendera i javnih nabavki, izbora izvođača radova, krećemo u jednu sveobuhvatnu rekonstrukciju ulica po gradu, po dinamici onako kako imamo i dobijamo građevinske dozvole. Krenuli smo sa ulicom Vase Smajevića, naredna ulica kada bude, najvjerojatnije će biti u naselju Viktor Bubanj, od nadvožnjaka, odnosno mosta, do same raskrsnice sa ulicom Budisava Šoškića. I to je dakle početak komunalnog programa za ovu godinu. Ovo što ste pomenuli, svakako moram negde zaključim, dakle dva najveća zaista projekta u isto vreme, i ulica Bore Stankovića, znamo zbog čega toliko dugo je ona čekala na rekonstrukciju, zbog toga što pa nisu smo smeli. Svi znali koliko je zahtevan taj posao. Znate, za rekonstrukciju ulice Bore Stanković svi su hteli da je rekonstruišu, ali nikada se nisu usudili. A što se tiče rekonstrukcije parka, nikome nikada nije ni palo na pamet. Budimo realni i to da kažemo tako. Dakle, a sada vidimo da smo završili park, jer zaista smatram da ogledalo jednog grada jeste gradski park. Gde god odete, bilo gde na stranu, uređeni pristojni gradovi zaista imaju i uređene parkove. Da, i u isto vreme realizacija oba ova projekta zaista... Nešto je moralo da trpi. U situaciji kad je bila vanredno stanje i vanredna situacija i pandemija koronavirusom, nešto je moralo da trpi prošle godine, i to je trpeo vrtić u naselju Raška. Dakle, morali smo tu da, ono što se kaže žargonski, podignemo ručno da bismo mogli da isfinansiramo ova dva projekta. Međutim, već ove godine, dakle, čim potpišemo aneks ugovora sa Ministarstvom privrede, mi i izvođačem radova krećemo dalje u rekonstrukciju, odnosno izgradnju vrtića u naselju Raška. Stavljanje stolarije i za ovu godinu je opredeljeno 50 miliona dinara. Pomenuli ste ulicu Vase Smajevića, upravo od nje je krenula realizacija ovogodišnjeg komunalnog programa. Šta nas sve negde očekuje, šta je sve planirano? Rekao sam da će biti potom rekonstrukcije ulice Viktor Bubanj od raskrsnice sa ulicom Budisava Šoškića do mosta. To će nakon dakle završetka ulice Vase Smajevića, u donjem delu grada ulica Sime Miloševića. Potom planiramo da ovu građevinsku sezonu rekonstruišemo, odnosno potpuno uredimo ulicu Mišarska. To je ulica koja je pod Kockom, ali zajedno sa njom i rehabilitujemo ulicu Gnjilansku. Imamo građevinske dozvole, sada sa javnim komunalnim preduzećem Vodovod usaglašavamo šta treba još od podzemnih instalacija da se uradi, da li treba zamena i vodovodnih cevi, da li je potrebna zamena i fekalne kanalizacije, da li je potrebna izgradnja kišne kanalizacije. Sa njima to sada analiziramo, ali sigurno je da ćemo do kraja građevinske sezone ovu ulicu rekonstruisati. Cilj je ovog gradskog rukovodstva da u narednom periodu pre svega frekventne saobraćajnice u našem gradu rekonstruišemo, i kao što sam rekao malo pre, da što manje izdvajamo za tekuće održavanje, odnosno za krpljenje udarnih rupa. Ono što je bitno, to je da ćemo tokom do kraja meseca dobiti najverovatnije građevinsku dozvolu za ulicu Partizanski put. Sve je dogovoreno sa Putevima Srbije da po dobijanju i ishodovanju građevinske dozvole krenemo u rekonstrukciju. Da podsetimo naše sugrađane, to je put koji je državnog reda, zbog toga nije moglo da se... Državni put je to, i zbog toga se i dozvola izdaje od strane Ministarstva građevine. Ali ono što smo uspjeli u prethodnom periodu, to je u pregovorima sa Putevima Srbije da ova saobraćajnica uđe u njihov program i da tokom ove godine bude potpuno rekonstruisana. Za to nam je potrebna građevinska dozvola i ja se nadam da će biti ishodovana do kraja meseca. I sada kada pravite analogiju i uporedite
Ova saobraćajnica koja je, ja mislim, dužine oko kilometar i po do Zlatne kopačke petlje, nije imala građevinsku dozvolu. Mi nigde u arhivi nismo mogli da nađemo građevinsku dozvolu. Projekti postoje, ali građevinska dozvola ne. Zbog toga smo morali ponovo da idemo iznova i da radimo novi projekat, normalno u saradnji sa Putevima Srbije, koji su dali svoje uslove kako mora da bude, i na osnovu toga ja se nadam da ćemo građevinsku dozvolu dobiti do kraja meseca. Nakon toga idemo u potpunu rekonstrukciju. Što se tiče daljih ulica i komunalnog programa, privodi se kraju projekat i za građevinsku dozvolu što se tiče Hadži Tomina ulice u naselju Sobina, i gledamo da u svakom delu grada uradimo po neku saobraćajnicu. Takođe i Kajmakčalansku ulicu u gornjem delu grada, Gornji Čarši, onaj potez gde je kocka od vrtića do uspona, a međutim tu imamo neki problem što se tiče kišne kanalizacije. Zajedno sa javnim komunalnim preduzećem gledamo da rešimo taj problem i da krenemo sa rekonstrukcijom i tog dela ulice. Takođe i u naselju Raška u ovom trenutku se uveliko radi na rešavanju imovinsko-pravnih odnosa što se tiče ulice Verice Baleć, ali najverovatnije ćemo krenuti u rehabilitaciju ulice Cara Lazara. I kao što vidite, želim da vam kažem da u svakom delu grada pokušavamo. Evo sada mi na pamet dolazi i donji deo grada u smislu kod pete škole, tu zaista intenzivno radimo na uređenju ulica oko stanova bezbednosti i Oktobarske revolucije. Građevinske dozvole su ishodovane i kada se završi tenderska procedura, krenut ćemo u izgradnju novih ulica u tom naselju. Sve one ulice što se tiče te lokacije koje nemaju asfalt, uglavnom su izuzetno opterećene imovinsko-pravnim problemima, i primjera radi ulica Jovana Cvijića, u jednom delu te ulice imamo hipoteku banke na katastarskoj parceli koja obuhvata i samo saobraćajnicu, i pokušavamo sada i to da rešimo. Tako da zaista su ogromni problemi i najveći nam problem predstavlja tu imovinsko-pravni odnosi, pre svega to što u prethodnom periodu i kada su urađena preuzimanje, kada su prosecani putevi, to nikada nije do kraja dovršeno o što se tiče upisa u katastar, niti ljudima isplaćeno. Mi to upravo sada korigujemo i ispravljamo, i da bismo mogli građevinsku dozvolu da dobijemo, mi moramo pred toga sve da uredimo što se tiče imovine i što se tiče eksproprijacije i isplate. I kao što vidite, država Srbija postaje ozbiljna država, uređena država, jer nema zaista više improvizacije, naročito u tom segmentu građevine. Da, i kada pominjemo građevinu, pričali smo uglavnom sada o putevima, o tom komunalnom programu, ali ogroman projekat, rekonstrukcija bolnice, zaista, dokle se tu stiglo i kako se to znači? Ja sam juče imao razgovor sa nadzornim organom koji mi je izvestio da su već ispraznili prizemlje, odnosno podrum paviljona C, koji oni definišu potez gde je sada interno odelenje, a gde su bili kotlovi i gde je bila neurološka ambulanta, i da sada kreću da taj deo uređuju. Paviljon A, gde je rengen, to se već privodi kraju, stavlja se fasada, zamenjena je stolarija, sada treba da se rade još neke mašinske instalacije u smislu toplovoda i centralnog razvoda gasa. Što se tiče paviljona B, to je gde je urologija, očno i ortopedija, to zaista se građevinski radovi rade izuzetnom dinamikom, obzirom da je sve ispražnjeno, da nema pacijenata, ležećih pacijenata, i oni već su završili na dogradnju, sada treba da krene stavljanje stolarije i izolacije, i ja smatram da će već na jesen da se A i B odeljak, dakle rengen i ortopedija, urologija i očno, da se vrate u te stare prostorije, sada potpuno rekonstruisane, a u narednom periodu krećemo sa rekonstrukcijom i ginekološkog odelenja, prvi i drugi sprat, kao i centralno i ulaz u bolnicu, koji je potpuno jedan novi objekat, to je u središnjem delu same bolnice, a nakon toga idemo u rekonstrukciju infektivnog odelenja. Ono što je bitno, to je da mi već radimo projekat i da smo završili razgovore sa Kancelarijom za javna ulaganja i da su obezbeđena sredstva za rekonstrukciju
i dečijeg odelenja koje ovim projektom nije obuhvaćeno zato što projektno-tehničkom dokumentacijom je obuhvaćeno 13.000 kvadratnih metara koje obuhvataju ove sada paviljone koji se rekonstruišu. Međutim, mi sada radimo projekat i za dečije odelenje i neurologiju i bolničku apoteku, tako da smo već u pregovorima i dobili smo obećanje da će i oni u ovom naletu, odnosno u ovom fazi rekonstrukcije, u nastavku biti potpuno rekonstruisani. Tako da će Vranje zaista dobiti konačno jednu bolnicu pod jednim krovom. Veliki kapitalni značaj za grad Vranje i ono što želim sada kao jednu najnoviju vest, a to je upravo ovaj razgovor koji sam imao juče sa poslovnim partnerom iz Šapca, investitorom koji gradi kotlarnicu na biomasu, da će već od sredine juna krenuti izgradnja kotlarnice na biomasu u krugu zdravstvenog centra za potrebe zdravstvenog centra, ali i naselja Češalj. Time mi počinjemo polako da radimo jedan strateški projekat, a to je da zamenu energenta u našem gradu sa mazuta na obnovljivi izvor energije, to je biomasa, sa rezervnim snabdevanjem, a to je gas, za koji se smatra da će doći za godinu dana, koji će biti korišćen samo u onim trenucima kada su ekstremno niske temperature. Tako da Vranje sada dobija kotlarnicu na biomasu, sledeća kotlarnica koja će da se gradi, to će biti za potrebe pripadnika službe bezbednosti, odnosno za stanove i zgrade na potezu koje se već uveliko gradi, gde je nekada bio saobraćeni poligon i ono što je izvesno i ono što je sigurno, to je da će morati biti ta kotlarnica izgrađena do marta 2022. godine, obzirom da se očekuje da uručenje ključeva i završetak izgradnje stanova za pripadnike službe bezbednosti faza 1B, dakle 5 stambenih jedinica, bude gotova aprila 2022. godine. Da, zaista, radovi se odbiju, što se kažem, na svim frontovima, a kada smo pomenuli bolnicu, pričali smo već više navrata o tome, evo jedne ove ekskluzive što se tiče same kotlarnice, ali u svim negde, u moru svih ovih tema, opet moramo da se vratimo na epidemiološku situaciju. Pomenuli smo bolnicu, znamo koliko su naši lekari, da tako kažem, koliko su im poboljšani uslovi za rad u prethodnih nekoliko godina, to zaista moramo da priznamo, ali eto, pandemija COVID-19 i dalje prisutna, ali nekako već ovako čini se da se život vraća u normalu. Jeste, stabilizuje situacija zahvaljujući pre svega vakcinaciji. Imamo, dakle, znatno manji broj novo zaraženih, imamo neki dani su i kada imamo jednocifreni broj, ali dok god imamo i jednog pacijenta i jednog novog zaraženog, mi moramo da budemo oprezni. Jer i od tog jednog može da se napravi ponovna eksplozija koja, kao što smo imali u više navrata, te pikove tih talasa. Zato moramo da budemo oprezni, imamo nažalost tog iskustva iz prethodnog perioda da bilo kakvo opuštanje dovodi potom do mnogo veće reakcije i mnogo gore epidemiološke situacije i zato ja molim naše sugrađane da ne razmišljaju mnogo oko toga da li treba ili ne da se vakcinišu, već da učine to, jer moramo i kao grad i kao država, pa i kao i region da dostignemo taj stepen kolektivnog imuniteta da bismo mogli da se vratimo u normalni život. Zaista ne mogu da razumijem ljude koji se još nisu vakcinisali. Dobro. I tu su postojale različite teorije redu, i različiti strahovi. Ukoliko su zdravstveni razlozi u pitanju i ukoliko postoje indikacije za to, u redu, to razumem. Ali neke teorije koje se prihvataju i koje se koriste kao argument za odugovlačenje za vakcinaciju, to nikako ne mogu da razumem. Više puta i od mnogih je rečeno da je vakcinacija civilizacijsko dostignuće. Pitali ste me kao lekar, ja i dan danas pratim pacijente koji su preležali, na primjer, dečju paralizu. Podsjetit ću vas, dečja paraliza je bolest koja zahvata centralni nervni sistem i ostavlja posledice na mišićnom sistemu, koštano-mišićnom sistemu, ali uvođenjem vakcinacije 50-ih, 60-ih godina, te Salkove vakcine, došlo je do potpune eradikacije dečje paralize. Sada se ona javlja
sporadično u Nigeriji, Afganistanu i u tim delovima sveta. Skoro da je potpuno iskorenjeno što se tiče toga. Da ne govorimo o varioli veri i o ostalim bolestima. I ja zaista sada kada, kao neko ko je kliničar i koji imam pacijente koje pratim i kojima pišem i bolovanja i fizikalne terapije i stepeni invaliditeta i oštećenja, i kada vidim te ljude i kada imamo alternativu, a to je vakcinacija, i postavlja se pitanje da li treba ili ne, ja stvarno ne mogu da razumem. I zbog toga kažem, pozivam naše sugrađane kao gradonačelnik grada Vranja da ne razmišljaju mnogo oko toga da li treba ili ne, najpred normalna stvar da konsultuju svoje lekare, ali imam utisak da sada svi nekako mere antitela i da su svi sada teoretičari i da svi sada znaju... I da su svi pomalo lekari, čini se. Da, i lekari, da svi znaju mehanizam delovanja i svi znaju šta je i protein S i protein, spike protein i da su svi imunolozi, molekularni biolozi, genetičari. Ne treba to tako, jednostavno verujte institucijama ove države, regulatorna agencija je dala saglasnost o bezbednosti i efikasnosti vakcina i poštujte institucije ove države, poštujte poziv predsjednika Republike da se vakcinišite. Nije jednostavno obezbediti na svetskom tržištu četiri vrste vakcina i imati ih u kontinuitetu. U ovakvoj surovoj borbi za te vakcine na svetskom tržištu, iskoristite tu mogućnost i odite vakcinišite se. Eto, neka to bude poruka za sam kraj, ako se slažete. Da li imamo još nešto što smo možda, eto... Pa dobro, eto, to je to. Da još nešto kažemo našim... Verujemo da ste dosta informacija... Izvinite, pozivam naše sugrađane da već danas obiđu gradski park i da se uvede u lepotu našeg parka. Većina je to već učinila, ali kao što smo i vidjeli u kadrovima, tek su neki završni, da tako kažemo, radovi na uređenju finalizirani i u toku jučerašnjeg dana, i u toku prethodnih dana, tako da opet poziv da još jednom obiđete i posjetite gradski park koji je zaista jedna nova i lepa slika našeg grada. Svečano otvaranje gradskog parka zakazano je za sutra u 13 sati. Park će otvoriti gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković, a zajedno sa ministarkom trgovine, turizma i telekomunikacije Tatjanom Matić, s obzirom da je ovo ministarstvo financijski učestvovalo u rekonstrukciji gradskog parka. U 13 sati sutra direktno na kanalu Regionalne radiotelevizije Vranje moći ćete da pratite uživo prenos svečanog otvaranja gradskog parka.